Iako su spavali kraće nišlije, kažu da im pomeranje časovnika sat vremena unapred ne smeta. Jel vam smeta promena vremena? Ništa ne smeta, mi je sve delije. Super. Ne, ništa ne smeta. Super, je malo sad ova tišica. Isto. Jel vam smeta promena vremena? Ne. To ne. Ne. Navikli smo već na to. Jel vam možda teže da organizujete vreme? A nije, prilagodimo se. Letnje računanje vremena počinje u Srbiji poslednje nedelje u martu u 2 sata ujutru, a završava se poslednje nedelje u oktobru. Ideja o zimskom i letnjem računanju vremena zasnovana je na astronomskoj okolnosti da u januaru sunce izlazi tek oko 8, a zalazi u 16.